Na drugim srpskim danima osiguranja, drugog dana, govori se o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju. Imamo podatak da trećinu troškova zdravstvenog osiguranja građani Srbije plaćaju iz svog džepa, ostalo ide iz doprinosa. Razgovaramo sa Jasminom Bojović iz Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje. Pa koliko je kod građana razvijena svest o značaju dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja? Pa evo ovako, pošto ja i dolazim iz fonda, ali naravno bavim se i dobrovoljnim osiguranjem, ja se zapravo iskreno nadam, što možda iznenađuje kao prva rečenica, da dobrovoljno osiguranje nikad neće biti zamena za obavezno i da ćemo većinu svojih najvažnijih potreba kao građani uvek moći da ostvarimo preko obaveznog, ali naravno tu ima još dosta stvari, ima dosta mesta za dobrovoljno i za neke dodatne usluge i za neke pogodnosti, tako da dobrovoljno će tek se razvijati i naravno što se tiče odnosa onoga što ljudi daju iz džepa i onoga što pokriva dobrovoljno, tu sam vrlo za to da što više pređe u nadležnost dobrovoljnog osiguranja. Ali kažem da one osnovne, najvažnije stvari nikad ne izađu iz obaveznog, jer to ne bi bilo dobro. Znate sami u Americi kako je sve privatno, pa nikako da se pređe da svi budu osigurani. Tako da smatram da će dobrovoljno osiguranje sve više da se razvija i da to ide nekim svojim putem kroz osiguravajuća društva, pre svega koje nude određene programe takvog osiguranja. Što se tiče samog fonda, mi u okviru delatnosti dobrovoljnog osiguranja imamo definisane nekakve programe, ali najviše imamo putno i imamo neka kolektivna osiguranja, slično kao osiguravajuća društva. Mi smo, kako da kažem, koncentrisani na sloj ljudi koji su naši osiguranici, znači ne pravimo nikakve tarife koje su namenjene sa velikim premijama i tako dalje. Ima osiguravajućih društava koje to pokrivaju, tako da i naše putno osiguranje ima najpovoljniju premiju, nemamo uopšte ograničenje što se tiče godina. Najstariji korisnik već 10 godina nam je jedan gospodin od 90 i nešto koji putuje dva put godišnje, tako da mi imamo, da kažem, svoju nišu i svoju publiku, za svakog će se neko mesto naći. O tome da država prepoznaje sledeći značaj dobrovoljnog svedoči i to što u nacrtu zakona za zdravstveno osiguranje, koji će biti uskoro verovatno usvojen, celo jedno poglavlje je posvećeno dobrovoljno. Znači jedno poglavlje obavezno, drugo poglavlje dobrovoljno zdravstveno osiguranje. Zapravo je zabluda da je dobrovoljno zdravstveno osiguranje predviđeno samo za bogate. To je zabluda zato što trebalo bi naročito da sa daljim razvojem da svako nađe negde svoje mesto. Za one koji imaju više para i manje vremena, postoje te mesečne premije od 200-300 evra sa kojima imaju brzinu pristupa privatnim klinikama i tako dalje, ali za neke druge može da postoji nešto drugo što njima odgovara, znači taj raspon raznih vrsta i tarifa treba da bude taj ponuda da se proširi, tako da svako nađe po nešto za sebe. Koje su to osnovne tarife u dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju? Osim putnog osiguranja koje je razvijeno, kažem, rade i fond, rade i osiguravajuće kuće, i tih kolektivnih gde se naknađuje za slučaj teže bolesti, za slučaj dana u bolnici, znači to su ugovorno osiguranje gde se ne pokrivaju troškovi, već po ugovoru imate pravo na određenu svotu. Najviše gde se očekuje razvoj je ovo što radi Unika, Generali, Viner, da vi obezbeđujete uslugu koju plaćate korisnicima u pre svega privatnim, a ponekad i u ugovorima sa državnim zdravstvenim ustanovama i sad tu je raspon velik. Možda imate pravo na par pregleda, možda imate pravo na veliku dijagnostiku sa magnetnom rezonancom i tako dalje, ali svak tu može nekako da izabere onaj nivo usluge koji može sebi da priušti. Završni dan drugih srpskih dana osiguranja danas u hotelu Izvor. Razgovaramo sa Draganom Filipovićem, potpredsednikom Upravnog odbora Udruženja osiguravača Srbije. Konstatovali smo i juče da tržište osiguranja nije prezasićeno, da ima prostora za razvoj. Koji su zaključci ovog kongresa? Ovo su nam druge po redu dani osiguranja. Mogu da kažem da smo kvalitetno radili, naravno uvek postoji prostor za unapređenje i verujem da ćemo svake naredne godine biti sve kvalitetniji i bolji i sa temama, ali i sa strukturom publike koja nas sluša. Zaključci mogu da budu da smo kao nacija funkcionalno i finansijski nedovoljno pismeni po pitanju obrazovanja i to je veliki zadatak nas koji radimo u industriji osiguranja kako bismo podigli tu pismenost naše nacije. To je pre svega naš zadatak, a ne njihov, jer mi moramo da priđemo na pravi način našim sadašnjim ali budućim klijentima. Tu pre svega mislim na novu generaciju studenata koja sada završava studije ili završava srednju školu, koji imaju dovoljno inovacije u svojim glavama da pomognu u razvoju industrije osiguranja, ali s druge strane su naši budući klijenti. Bila je jako bitna tema digitalizacije, opšte, ali i posebno usmerena na industriju osiguranja koja je neminovnost i koja nas sigurno čeka u narednim godinama
jer te nove generacije brzo žive i žele kvalitetni i brzi pristup do polisa osiguranja. Neminovna tema je i osiguranje u poljoprivredi. Ova godina je bila istorijska godina po pitanju šteta u poslednjih, ne znam, nekoliko decenija u Srbiji. Imamo jako veliki izazov ispred nas kako da postavimo situaciju da osiguravajuće kuće ne gube pare prodajom polisa, a da opet naši poljoprivredni proizvođači budu zadovoljni kad kupe polisu. Samo je 10 do 12% obradivih površina pod osiguranjem, što je jako malo. Svi ostali nisu osigurani, kad se desi štete, oni traže pomoć od države. Država ne često, nego uvek izađe u pomoć, što je moralno i što je u redu, ali nije iz ugla vaspitanja o potrebi osiguranja dobro. Tako tu moramo zajedno sa državom da nađemo način kako ćemo u budućnosti da radimo. Bio je takođe i prikaz velikih katastrofalnih događaja što u svetu, što u Srbiji, i tu takođe treba jedno jedinstvo industrije osiguranja i države kako bismo uspeli da sprečimo buduće velike štete u poplavama, zemljotresima, klizištima, bujicama. Privatno zdravstveno osiguranje se jako brzo razvija na teritoriji Srbije. Poslodavci se više vide da jedan vid benefita i lojalnost svojih zaposlenih kroz poklanjanje s njihove strane svojim zaposlenima, a naravno plaćanje našoj industriji privatnog zdravstvenog osiguranja, gde ljudi, kad im se desi neki štetni događaj u toj oblasti, kvalitetno i brzo mogu zdravstvenim ustanovama da vode računa o svom zdravlju. Kao zaključak mogu da kažem da nam je neophodan dalje ulaganje u razvijanje svesti o neophodnosti i potrebi osiguranja. Takođe nam je jako bitno što se Srbija kao zemlja ekonomski razvija, napreduje, jer je ekonomski razvoj naše zemlje u direktnoj proporciji i korelaciji sa uspehom naše industrije.